Снимай нас. Grel je malo seta. Dosta ti je više, ajde. Ajde malo ove dve što si izvrlo. Bez njega nigde, makar u džep. Ja stavljam ruzmarin ispod jastuka. Stavi malo i basilja. Imam ga okačenog na vratima. Ne, ruzmarin ispod jastuka, a ovo da se zna kad se uđe u kuću, gde si i šta si. To ti je čin. Pacijenta.